Selektore, šta nam je nedostajalo danas da budemo na nivou sa utakmice protiv Španije? Mislim da nije nikakav alibi, ali smatram da smo na fizičkom planu bili daleko ispod nivoa na kom je bila Danska. Prvo poluvreme mislim da smo odigrali u egalu, da je to bilo 50-50. Nisam apsolutno video nikakvu opasnost, niti nikakav raspad sistema u našoj igri. Jednostavno smo kontrolisali dobru igru, ali na kraju krajeva mislim da je taj individualni kvalitet na strani Danske, a plus to što igraju kod kuće i što nisu imali nikakve probleme letenja i ustajanja rano ujutru na tom fizičkom planu bili su daleko bolji i to se vidjelo u drugom delu utakmice, u drugom poluvremenu. Da li fali više rizika na sredini terena, nekog dodavanja koje će da slomi protivnika, da promeni težište? Mi smo danas krenuli u odnosu na utakmicu sa Španijom, sa Grujićem u sredini. Želeo sam da ta sredina bude malo čvršća i da taj posred lopte bude u našu korist i time negde da zatvorimo i Eriksona, da ne bude baš sam ispred naše odbrane. Ali naravno treba više rizika, treba više determinacije, da kažem, ali na kraju krajeva mislim ako neko bolje odigra i onaj drugi gol pogotovo, ono je zaista prelepo videti, šteta što je to protiv nas, ali zaista jedno majstorstvo, tu ne možete ništa i mislim da je u nevreme pao taj gol i mislim da je poluvreme trebalo završi sa 0, ali je ipak VAR posle baš dosta vremena ipak odlučio na njihovu stranu, malo nismo imali sreće tu. Ali dobro, sa svim, da vam kažem iskreno, sa svim kadrovskim problemima koje smo imali i koje imamo, mislim, momci su zaista pokazali da hoće da se bore, pokazali su ono što mogu na kraju krajeva i treba im čestitati na tome. Generalno falilo je, mislim, svežine danas. To je definitivno moja neka, kako vidim. I to je to, jer igrati dve utakmice na ovakvom nivou, sa ovakvim ekipama, vi morate apsolutno besprekorno da budete spremni i da imate klupu, naravno igrače koji će osvežiti ekipu od starta, a i oni koji će ulaziti da bi promenili nešto. U svakom slučaju, pošto je fokus na kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, da li u glavi posle ove dve utakmice već imate jasnu sliku i kostur tima? Dobro, za mjesec dana opet je novo okupljanje, vidjet ćemo na koje igrače možemo da računamo, ali sigurno da danas daleko bolju sliku imamo o nekim igračima i o njihovom kvalitetu. U svakom slučaju, pretpostavljam da će biti promjena, bit će sigurno neki igrači koji će dobiti, bit će igrača koji će dobiti šansu sigurno, ali pratit ćemo njihovu formu, pratit ćemo njihove igre, pa ćemo vidjeti. Uglavnom, krenuli smo sa bodom u ovom prvom ciklusu, septembarskom, i to bod protiv velike Španije, što niko nije očekivao, što je ovako dobro, u svakom slučaju dobro. Na kraju krajeva imamo utakmice kod kuće. Dolazi nam i Danska i Švajcarska. Tako da na nama je da rešavamo našu sudbinu u našu korist kod kuće.